Dragojević nema ni trunku kajanja. Tokom emisije pitanje gledalaca postavljeno je pitanje Dejanu Dragojeviću odnosilo se na njegove prozivke upućene porodici Dalili Dragojević. Da li stvarno mirno spavaš posle ovakvih prestrašnih reči, a 5 godina se žive od njih i imao njihovu podršku? Upitao je Milan. Mirno spavam dok pričam istinu, mirno ću spavati. Jel vam delujem kao da mi je žao? Hvala Bogu da me je to zaobišlo, dobro je ovako, rekao je Dejan. Svako priča o sebi, zna se šta je pričao u 3. sezoni i šta priča sad. Mene su te stvari pogodile, moju porodicu su pogodile. Moja porodica to nije zaslužila, moja porodica je verovatno bila uz njega kad sam ja sve ono radila. Ja znam da su oni njega ispoštovali, bio je više prihvaćen od kod nekih mojih članova porodice nego ja sama. Verovatno im je sad žao što su mene spuštali, njega uzdizali, rekla je Dalila.